Kolika ti je bila plata do sad? 20.000 plus hrana. Sad će da imaš 60.000. 3 puta veću. 3 puta veću. Mislim, čemu da zahvalim? Meni, Ćirko, meni! Svaki drugi mi te izbaci iz kuće na ulicu. Dao si mi pogrešan kufer. Dao si mi kufer za odlazak u zatvor. Umesto kufer za ulazak u vladu. Mnogo si bre glup, Ćirko. Nisi ti za ovaj posao batlera. Nisi ti ni za kako posao. A dobijat ću veću platu. Hoćeš, Ćirko. Ali iz budžet. Ja da te plaćam, to više neće da može. Ja tebe plaćaj, ti sve gori i gori. Ćao. Ko će da me plati iz budžeta? Država. Plaća tolike nesposobnjakoviće, može da plaća i tebe. Pa zašto da me država plaća? Bićeš poslanik. Ja? Potpiši ovo. Pantića sam isključio. Jedan poslanik mi odu u zatvor i njega moram da isključim. Tasićeva oćeniće prevrtač i naravno u vladinu većinu pojavila se rupa. Pa ja da je popunim. Objektivno ni za što drugo i nisi, Ćirko. U ostalom rezerve zato i služi. Ćirko, da se razumemo, ja mogu da uzmem moju tetka Milanku, da ga izbjegava žena boleštiva, mrljava se zdravlje. Ćirko, ti kad si potpisivao za posao, ako se sećaš, ja sam rekao može posao, ali da potpišeš da si na izbornu listu. I ti si potpisao, Ćirko. Evo ti si odmah iza tetka Milanke Petrović, evo, Ćirko, po zanimanju batlera, eto piše. Ako sam nesposoban za batlera, kako mogu da budem sposoban za narodnog poslanika? Ovde imaš šta da radiš, tamo nemaš šta da radiš. Samo sediš do mene, glasaš za ovo što ti ja kažem, povremeno nekoga izudaraš i... Koga da izudaram? Pa nekoga strašnjog ako navali fizički ovako. Ti imaš mali mozak, Ćirko, ali imaš pesnice dovoljno velike da savladaš političkog protivnika. Ćirko, ti ako nećeš, ti kaži da ja zovem tetka Milanku. Ona žena jedva čeka. Samo moment. Nema čekanja, nema šta da se čeka. Ćirko, vlada visi o koncu. Vlada, ma kako o koncu? O končić! Ma, poslanička plata je duplo veća. Jeste, druga polovina ide meni. Mislim, ide u partijsku kasu. Pa sad si to potpisao, Ćirko. Pa ti ne gledaš šta potpisao, Ćirko. Evo, punomoć je da ja dižem 50% tvoje plate, plus naknada za ranu i prevoz. Pošto te ranio i vozam, ćao. A ovo šta je? Ostavka, Ćirko, za slučaj potplaćavanja. Da se ne polakomiš na veće pare. Kriza je, Ćirko, iskušenja su velika. Ovo sklanjaj. Daj to. Pa da častiš, Ćirko. Za ovo povećanje. Za ovoliko povećanje imaš da je belo da častiš, Ćirko. Stani mi ne pali kola. Idemo. Ako dođe gospodin Stojković... U vezi čega? Da vam se napije crne krvi. Aha. Zaboravio sam da vam kažem, dolazio je, pretio, rekao da će opet doći i da će vam se napiti crne krvi. A zašto da pije crnu krv? Pričao je nešto, ali ja ga ništa nisam razumeo. Jao, Ćirko, zaboravljaš. Ne znaš o čega se radi. Rekao ja, nije za tebe posao. Ćirko, parlament je za tebe jedino rešenje. Hajde, pođi s mene. Ubit će me. A neće.